Marcello Simoni, Lavirint na kraju sveta. Radna soba Michelea Škota u južnom krilu palate bila je prostrana i prepuna neobičnih sitnica. Injacio je izbroja najmanje 5 postolja za knjige, a ugleda i razne knjige na arapskom, grčkom i latinskom. U dnu sobe nalazio se sto. Veliki astrolab od zlata i neka neobična sprava visoka koliko i čovjek, za koju astrolog reče da potiče iz Damaska i da se pomoću nje meri vreme. Više nije skrivao lice. Imao je oštre crte i nebesko plave oči, kožu izuzetno svetlu, prekrivenu pegicama, još više istaknutim bradicom odnegovanom u arapskom stilu. Nije imao nikakav ožiljak, niti nedostatak koji bi opravdao nošenje šlema. Naprotiv, Škot je bio čak privlačan. I Uberto se malo opustio. Zaražen očevom znatiželjom, vrzmao se među čudesima u toj odaji, sve dok nije naišao na veliku lobanju, dvostruko veću od uobičajene ljudske, sa samo jednom očnom šupljinom ispod čela. Škot ponosno pokaza na nju. Lobanja jednog kiklopa, objasni, spustivši šlem na jednu klupu. Našli su je seljani u obližnjoj pećini. Injacio sa zanimanjem stade ispred lobanje. Kiklop, podozrivo upita, jeste li sigurni da nije reč o nečem drugom? Znate li za još neku vrstu sa samo jednim okom, odvrati astrolog, naslonivši se na radni sto. Onda naglo promeni raspoloženje, a s lica mu nestade svaki trag vedrine. Izvinjavam se, gospodo, ali izdaje me strpljenje. Vreme je da mi pokažete taj ogrtač koji toliko hvalite. Onda pokaza na lutku u ljudskom obličju, oslikanu zodijačkim znacima u visini glavnih organa. Možete da ga namestite ovde. Injacio je upravo to i čekao. Klimnu glavom uz diskretan naklon izvuče strelčevo grtač pa ga odmerenim pokretom protrese kako bi ga raširio i prebaci ga preko ramena one lutke. Škot se približi trljajući bradu. Zar nije dostojan jednog vladara? Upita trgovac, pomno prateći svaki njegov pokret. Astrolog je i dalje delovao ravnodušno. Izuzetno, reče. Gde ste ga našli? To je duga i prilično zapetljena priča. Pre nego što vam je izložim, trebalo bi da okupimo carevu svitu. Škot mu se sarkastično osmehnu. Sasvim je dovoljno što ste ga meni pokazali. Injacio se tobože pomete. Znači li to da u palati nema više ni jednog učenjaka? Između ovih zidova žive vrsni pesnici, matematičari i filozofi. Ali ja sam najbolji među njima, najbolji i najveći. Ta oholost nije proilazila iz razmetljivosti kakvog zlikovca, već je više ličila na zaštitni bedem podignut oko tanane duše. Ipak, trgovac je u njegovom tonu prozreo i izvesnu zebnju. Takva veličina nesumnjivo se zasniva na zavidnoj učenosti, primeti, kako bi mu udovoljio. Gde ste stekli znanja? Astrolog jetko uzvrati. Previše zapitkujete, gosparu, a zapravo bi trebalo ja vama da postavljam pitanja. Ne ljutite se, ne mogu da sakrijem zanimanje za nekog koji je, kao ja, pohađao studijum u Toledu. Vi, učenjak iz Toleda, Škot ga podsmešljivo pogleda. Ko bi to rekao? Priznajete, dakle, da ste tamo stekli obrazovanje? Ja jesam, ali vi svakako niste. Da ste izašli iz studijuma u Toledu, zacelo ne biste morali da tumarate po svetu u potrazi za relikvijama i starudijama. Bili biste predavač u Parizu, Bolonji ili Napulju. Injacio ga izazivački pogleda, pa se približi jednom stalku za čitanje sa naslaganim listovima pergamenta. Ovde, reče podigavši jedan list, prepoznajem Avicenin de Animalibus, koji, rekao bih, prevodite s arapskog. Reč je o komentarima Aristotelovih tekstova, još nepoznatih
hrišćanskom svetu. Nesumnjivo potiče iz Toleda. Kao i ovo otkrovenje iberijskih hrišćana, pokaza na drugi svežanj tekstova. Commentarius in Apocalipsin, monaha Beatusa iz Ljebane, ni manje ni više, izuzetno vredna knjiga. Astrolog je zadivljeno zurio u njega, no trgovcu ni to nije bilo dovoljno, pa mu je autoritativno prišao i pogledao hrpu pergamenata na radnom stolu. Ovde pak vidim crteže zodijačkih znakova. Zadivljujuće. Pretpostavljam da ste ih nacrtali na osnovu radova El Bitrugija, koji je živeo u Španiji. Ove pored su, međutim, sasvim uobičajene, možda po ugledu na persijske. Ubedili ste me, priznao je Škot, odjednom prešavši na kastiljanski. Ne događa se često da sretnem nekog ko se razume u moj rad. Nabrao je čelo. Ali sada mi se čini da se sećam. Pa da, upravo vas mi je pominjao Gerardo iz Cremone. Ignacio ponosno klimnu glavom. Gerarda sam upoznao u školi u Toledu. Bio mi je profesor. I meni, sećam se kako vas je proklinjao što ste napustili studijum pre nego što ste postavljeni za profesora, da znate da vam to nikada nije oprostio. Trgovac se zamišljeno osmehnu pri pomisli na to staro džangrizalo koji je umeo gadno da se ražesti. Da sam ostao, morao bih da se zamonašim, objasni da se povinujem mnogim, pa da kažem pravilima. Astrolog uzdahnu, pokazujući da se slaže s njim. Hvalio vas je kao jednog od svojih najboljih studenata, dodade. Zaslužujete moje poštovanje. Iskoristivši tu iznenadnu naklonost, trgovac se nagnu preko stola, pa dohvati jedan pergament. Na njemu su bili antropomorfni, zodijački crteži, između ostalog i figura viteza. Ovo sazvezđe prikazano je u vidu ratnika na konju, reče, pokazujući središnji zlatovez na astrološkom ogrtaču. Previše su slični, da bi se radilo o slučajnosti. Ponovo nepoverljiv, Škot mu priđe pa mu istrgnu pergament iz ruke. Budite malo precizniji. To je lako reći gosparu. Trgovac je znao da će rečima koje se upravo spremao da izgovori staviti na kocku i svoj i Ubertov život. Sa druge strane, prvi korak je već napravio kada je ušao u zamak Favara, te nema svrhe da odugovlači. Smatram da bi upoređivanje vaših crteža sa zlatovezom na ogrtaču otkrilo još neke sličnosti. Sa kakvim ciljem? Da se pokaže kako ste umešani u niz ubistava i u jedan navodno jeretički kult. Astrolog baci pergament na sto, više radoznao nego razdražen. Šta je vas dovelo čak ovamo? Potreba da se oslobodim nepravedne optužbe. A kada bih vam rekao da ste se pogrešnom čoveku obratili, odgovorio bih vam da lažete. U trgovčevom glasu nije bilo ni traga nedoumice. Sada kada se otvoreno suočio s njim, nije smeo dopustiti sebi da okleva. Razotkrili ste se kada ste odlučili da me lično dočekate, možda uplašeni najavom da u dvor dolaze dvojica namernika koji na dar nose zodijački ogrtač. Niste mogli da se uzdržite. A mislim da znam i zašto. Niste želeli da ostali učenjaci u palati vide ogrtač. To znači da ste od početka imali na umu da me namamite na površinu. Smicalica zasnovana isključivo na pretpostavkama, odgovori Ignacio. Ali sada je to daleko više od nagađanja. Vaša povezanost sa studijumom u Toledu, vaše poznavanje astrologije i zodijački crteži u potpunosti potvrđuju moje sumnje. Gosparu, vi ste učenjak iz Toleda, čovjek kojeg mnogi bezuspešno traže. Vama je trebalo predati Strelčev ogrtač. Pazite šta govorite, Ignacio iz Toleda. Astrolog ga prostreli pogledom. Igrate se mojim strpljenjem.
Ni na kraj pameti mi nije da vas izazivam, brže bolje odvrati trgovac. Svakako nije imao smelosti da se suprotstavi daleko moćnijem neprijatelju. Naprotiv, naumio je da postigne nešto. Nisam došao da bih vas optuživao, već da bih dokučio šta se događa. Na te reči Škot kao da se opustio. Priznajem da me je vaš dolazak pomeo, pomirljivo reče. Kako da vam dopustim da se vrzmate po palati pokazujući ko zna kome zodijački ogrtač, iako nisam bio siguran da je to onaj pravi. Morao sam lično da se umešam, ne bi li sprečio štetu. Uberto ga zgranuto pogleda. Vi ne pokušavate da slažete. A zašto bih, odvrati astrolog, ne razgovaram sa neukim seljanima. Vama je istina već poznata, poricanje bi bilo uzaludan trud, ali i dokaz gluposti. Nešto me zbunjuje, reče Ignacio, pogođen nepodnošljivom sumnjom. Ako ste već podozrevali, zašto niste naredili da nas ubiju? Škot odvrati pogled pa priđe astrolabu. Zato što će uskoro stići čovjek koji se zanima za vas, sveštenik koji se malo pre vas dvojice iskrcao u Palermu. Da ste došli sat ranije, naleteli biste na njegovog glasnika, zastrašujućeg plaćenika bez jednog uveta. Ignacio se trže. Konrad von Marburg, astrolog klimnu glavom. Zašto bih vas uklonio, reče, kada je dovoljno da vas predam njemu. Ignacio se nije zavaravao da će bez ogrebotine izaći iz vučije jazbine, ali nije predvideo da se u toj jazbini krije još jedan vuk. Sada je sve zavisilo od oštroumnosti njegovog sagovornika. Ne plašite se da bih mogao da mu kažem istinu. Svaki osuđenik pokušava da optuži nekog drugog za svoja zlodela. Škot je i dalje ravnodušan, prešao prstima preko astrolaba. Osim toga, nemate nikakav dokaz. Sada kada ste predali ogrtač, šta još može da podupre vaše zaključke? Pokazao mu je desnu šaku. Kao što vidite, ja nemam tetovaže koje bi mogle da me povežu sa zajednicom luciferijanaca. Trgovac je nazreo uznemirenost svog sina Uberta, koji se možda pripremao za neki nepromišljen potez, te mu je pokazao da se obuzda. Pomislio je da postoji još jedan izlaz. I prasnuo u osmeh. Dokazi i tekako postoje. Čuva ih pouzdana osoba, dobro skrivena. Pomislio je na Remigardu od Aqua Negre, za koju je verovao da je bezbedna, zajedno sa svojom ćerkom i Benvenutom Grafeom. Astrolog se ukoči. Lažete. Mislite? Ta osoba zna sve o vašim tajnim sastancima u Bolonji. Zna za studente sa severa koji su se okupljali u podzemnim odajama San Prokola kako bi slušali vaša učenja. Učenja koja su sprovedena u delo posle vašeg odlaska sa carem. Te reči su zacelo prodrle Škotu do same duše. Odvojio je pogled od astrolaba i preteće se zagleda u trgovca. Cenim vašu pronicljivost, gosparu, ali moram vam nešto priznati. Dovoljno sam moćan da vas i vašeg sina podvrgne mukama kakve ne možete ni da zamislite. Ignacio ga ledeno pogleda. Ako von Marburg primeti da ste nas mučili, postaće sumnjičav. On je prepreden čovjek, svakako će zahtevati da mu kažem zašto sam došao ovamo. Ne preterujte, na kraju krajeva on je samo sveštenik. Ignacio zavrte glavom. Sveštenik koji ima dozvolu za vršenje istrage, overenu pečatom njegove svetosti pape Grgura IX. Lično. Naglasi, po svoj prilici je moćniji od vas. Škot prvi put pokaza da je zabrinut. Udalji se od astrolaba pa se ushoda po radnoj sobi, a onda sede za sto. Rekao bih da ovu zbrku što pre treba razrešiti. Frknu kao da se sprema da sklopi neki dogovor. Vaši uslovi. Ignacio s nadom pogleda u sina. Pre svega zahtevam da pustite mog sina.
A što se mene tiče, molim vas da bar za jedan dan odložite moj susret sa Konradom von Marburgom. Astrolog podiže ruke. A kako to da uradim? Smatram da ste dovoljno bistri, da i sami nešto smislite. Uberto ih osmotri obojicu, zaprepašćen. Nije mu bilo jasno da li su upravo postigli dogovor ili su jedan drugom objavili rat. Kako god bilo, učini mu se da je prepreka završena. Zausti da se umeša, ali Škot ga ućutka pokretom ruke. Nemojte moj pristanak shvatiti kao naivnost ili blagonaklonost, naglasi astrolog. Nisam sklon milosrđu i ako odlučim da vam izađem u susret, to će biti isključivo zbog poštovanja koje osjećam prema vama. Ali vodite računa, gosparu, morat ćete da mi otkrijete gde se kriju dokazi koje ste pomenuli. Injacio mu uputi nedokučiv pogled. Imate moju reč, gosparu. Ubertu se steglo srce. Posle tog iscrpljujućeg razgovora ostalo mu je samo da čeka, kada je Škot predao Injacija stražarima kako bi ga odveli u odaju u kojoj će prenoćiti. Ta odaja više je ličila na zatvor nego na znak gostoprimljivosti. Mladić se izbori za dopuštenje da se pozdravi sa ocem, posle čega je trebalo da ga sprovedu iz palate. Bezumniče, prasno, čim je ostao nasamu sa Injacijom, zašto mi nisi na vreme rekao šta si smislio? Zato što ne bi prihvatio, odgovori mu otac, pa skide ogrtač i baci ga na ležaj. Sobičak u koji su ga smestili delovao je pristojno. Imao je radni sto, škrinju, pa čak i svećnjak. Uprkos tome, ta odaja bila je Injacijova tamnica. Mogao si bar da mi kažeš da sumnjaš u astrologa. Zašto? Ti nisi posumnjao. Ruku na srce, jesam, i to odmah, mada mi se kasnije učinilo da je pošten čovek, dok nisam našao ovo. Uberto izvadi iz bisaga keramičku loptu sa kljunom, sličnu vrhu koplja. Na suprotnoj strani nalazio se otvor koji je očigledno služio kao spojnica. Podsjeća li te na nešto? Injac je uzeo loptu pa je pažljivo prouči, a onda odmahnu glavom. To je jedan od projektila kakve je tajanstveni vitez ispaljivao iz svog koplja. Trgovac je premetao loptu po rukama. Nisam siguran, zato što ga nikada nisi video celog. Ja jesam, odvrati Uberto, ubeđen da je u pravu, kada je ubijen Alfano Imperato. Projektil koji mu se zario u grudi nije se odmah rasprsnuo. I uveravam te da je bio potpuno isti kao ovaj. Dobro, gde si to našao? U Škotovoj radnoj sobi. Astrolog je bio previše udubljen u razgovor s tobom da bi gledao šta ja radim. I samo da znaš da ova lopta nije jedina, našao sam čitavu gomilu naslaganu u jednom uglu. Injacio razgorači oči. Neverovatno, promrmlja. Jel ti jasno šta to znači? Njegov sin klimnu glavom. Michele Škot je nalogodavac tom vitezu koji ubija njegove sledbenike. Taj čovjek ne prestaje da iznenađuje, reče trgovac namrštivši se. Pitam se šta ga nagoni na sve to, čega se plaši. Ponovo stade da proučava keramičku loptu. Zaista neobično, iz ove šupljine širi se vonj sumpora i šalitre. Šta misliš, kako se to rasprskava? To je teško reći. Nisam video kako je taj vitez to ispalio. Video sam ga samo kako beži sa kopljem koje se puši. Uberto se zamisli. Ja sam video varnicu. Opiši mi to. Pre nego što je Alfano pogođen, iz koplja je sevnula varnica. Siguran sam da je tako bilo. Varnica? Kao ona koju stvara kremen? Da. Zadivljujuće, pošto je još jednom pogledao keramičku loptu, Injacio je sakri ispod ležaja. Sada moraš da ideš. Uberto prekrsti ruke na grudima. Neću da te ostavim samog. Ali ćeš morati, trgovac se netrmice zagleda u njega uz gorak osmeh. Ako se ne izvučem, bar ćeš se ti vratiti kući.
Kaži mi iskreno, misliš da ćeš se izvući? Nazirem jednu mogućnost. Injacio se ushoda po sobičku. Škot se vara ako misli da je u prednosti. Primetio sam nešto zanimljivo u njegovoj radnoj sobi, ali nisam hteo da pomenem pred njim. Govorim o jednoj knjizi, uvezanoj, na čijem se hrbatu nalazi Nimrodovo ime. Razumeš, kada bih uspeo da je se dokopam, mogao bih da dokažem povezanost tog čoveka sa zodijačkim ogrtačem i kultom etiopijskog lovca. Misliš da ćeš uspeti da ubediš čoveka ostrašćenog kao Konrad von Marburg time što ćeš mu jednostavno pokazati neku knjigu? Slažem se da je ostrašćen, ali nije glup. Ali to mu neće biti dovoljno. U pravu si, saglasi se Injacio, morat ću da potražim još neke dokaze svoje nevinosti, a tu Škot ulazi u igru. Moram da otkrijem zašto mu je do tog ogrtača stalo toliko da je naredio da se pobiju svi koji su upoznati sa tim. Ako u tome uspem i ako smislim kako to i da dokažem, oslobodit ću se optužbe. Uberto klimnu glavom, trudeći se da sakrije zabrinutost. Otac mu je u svega nekoliko reči predočio gotovo neostvariv naum, a on ni na koji način nije mogao da mu pomogne. Trgovac kao da mu je pročitao misli. Smrkao se. Uostalom, ni tebi neće biti lako. Na šta misliš? Ako je Michele Škot promućuren kao što izgleda, čim izađeš iz palate, poslaće nekog da te ubije. 40. deo. Ne želim da postanem sveštenik, vikao je Michael pokušavajući da utekne stricu Danielu. Bio je još dete, kada je po cenu da se saplete i padne uporno odbijao, da gleda predase i tvrdoglavo zurio u dva krsta pobodena u zemlju kraj puta. Spašću te bede, rekao mu je stric, na silu ga vukući ispod olovnog neba. Jednoga dana ćeš mi biti zahvalan. Hoću da ostanem ovde, negodovao je Michael, ko zna koji put se spustivši na kolena. Pokušao je da se uhvati za vlažnu travu, ali stric ga je otrgao i poveo ga niz brdo, ka slugi koji je držao dva konja za uzde. Fajvske pustare bile su zamagljene koprenom suza. Michele Škot otvori oči. Nije ga probudila buka, već neizvesnost. Imao je utisak da se zadesio u praznini između dva ključna trenutka. Dolaska hispanskog trgovca i dolaska germanskog sveštenika. Svakog časa je očekivao posetu Konrada von Marburga i nije mogao ni da zamisli sa kakvim čovekom će se suočiti. Reči Injacija iz Toleda nisu nagoveštavale ništa dobro. Prigušeno disanje podsjeti ga da je Brunhilda pored njega, opružena pod pokrivačima, potpuno mirna. Provukao joj je prste kroz kosu, pomilovao joj vrat i grudi, obuzet sumnjom da se ispod te nežne pojave krije srce od kamena. Brunhilda je bila najlepša i najbezosećajnija žena koju je ikada sreo. Na nevolju opčinila ga je, a on ju je trpeo kao što se trpi tiranija zvezda. Nemoguće je ne potčiniti se tim očima, tom telu, toj požudi, čak i sad kada je privlačnost polako bledela. Michele nije mogao da joj odoli i dopuštao je da se poigrava njime samo da bi se i dalje zavaravao da mu ona pripada. Ipak nešto se menjalo. Sve češće mu je nedostajala jedna žena koju je odavno upoznao i pokajao se što ju je napustio. Nije to bio hir niti trenutna želja, već čista i jednostavna potreba da ponovo zagrli Remigardu. Jedina žena koju nije voleo samo fizički, već i svim srcem i dušom. Jedna od retkih koje su se mogle pohvaliti još nečim osim lepote i poželjenosti. Ni Brunhilda nije bila nekakva seljančica. Svoju lepotu je umela da koristi kao neka umešna veštica,
no njene želje zaustavljale su se na banalnostima, svojstvenim prostim seljankama. Remigarda je međutim bila toliko oštroumna da joj nije bilo ravne među ženama, ali ni među većinom muškaraca. To rasplamsavanje starog plamena bilo je posljedica potrebe da se prepusti ženi koja ceni svog muškarca, bezrezervno, za razliku od Brunhilde, koja mu tek ponekad pruži malo neubedljivog zadovoljstva u postelji. Trebala mu je žena koja će razumjeti njegove sposobnosti i uloženi trud. Dvorska svita opasno je okruženje i Škot je svakodnevno rizikovao da njegovo mesto zauzme neko pametniji i briljantniji. Nije bilo lako ostati najbolji na takozvanom dvoru čudesa, na koji su hrlili najmudriji umovi s istoka i zapada. Ne računajući stalnu obavezu da zabavlja Fridriha II. Novotarijama i dostignućima, mnogi već merkaju njegov položaj. Leonardo Fibonacci, taj nadmeni matematičar koji se pretvara da mu je prijatelj. Pierre Delevingne, koji ima smelosti da se proglašava filozofom ljubavi, pa čak i Elija iz Cortone. Iako je fratar, tvrdi za sebe da je stručnjak za arapsku ezoteriju. I mada je neuporedivo bolji od svih njih, Michele je iz straha da ga ne svrgne neko iz te gomile pretendenata na njegov položaj, morao da se ističe na svim poljima, ne bi li sačuvao primat. Nije bilo dovoljno što je astrolog, lekar, alhemičar i mudrac, morao je da savlada sve oblike znanja. Dug put je prešao od onog zabačenog sirotišta u grofoviji Fife. Pošto je mladost proveo u manastirskim pisarnicama širom Evrope, uspeo je da se oslobodi položaja klerikusa i da postane profesor. Oxford, Pariz, Bolonja, Toledo, to su bile samo glavne etape na putu na kojem je sticao svakovrsna znanja, ali i sve veći autoritet. Ipak, u posljednje vreme sve mu je teže da napreduje, svaki poduhvat iziskuje sve više napora. Možda zato što je dosad već stekao sva znanja koja čovjek može steći, no on je i dalje bio nezadovoljan svojim uspehom. Zato što je odavno predvideo svoj poraz, nije mogao da sazna kada će se to tačno dogoditi ni na koji način. Ali bio je uveren da će ga nesreća stići iz visina. Čak i takvom majstoru proricanja, sudbine teško je bilo da protumači takvo predskazanje. Možda će to biti stena koja će se odroniti sa planinskog obronka. Možda munja usred oluje ili ogromna ledenica kada udari grad. Ili je reč o zvezdama koje će se pre ili kasnije okrenuti protiv njega. Možda baš sazvezđe Orion. Michele je sve preduzeo, ne bi li pretupredio nesreću. Ako treba, sve će ih pobiti, sve one koje je nekada voleo. Uostalom, ako samo jedan od njih preživi i otkrije njegovu tajnu, Škota će optužiti za najgnusniju jeres. Trgovac iz Toleda znao je to ili je možda samo naslućivao. No bilo kako bilo, izrazio se u kondicionalu. Ako Konrad von Marburg zaviri na pravo mesto, to će biti Škotov kraj. Šuštanje posteljine najavi Brunhildino buđenje. Astrolog osjeti njen pogled na potiljku, a onda i lenjo milovanje. Izmaknu se tom dodiru, gotovo netrpeljivo. Majkle, kako ste nepristupačni, promrmlja žena. Zar me više ne želite? 100 puta sam vam rekao da me ne zovete tako. Ona se osmehnu. Zašto, majkle? Zato što su ga tako zvali njegovi roditelji, izgovarajući to ime sasvim drugačije nego Brunhilda. Ali gospa je uživala da izvrće njegovu uspomenu iz detinjstva, da ga pecka. Reči koristite kao da su kandže, prosikta on, ne mogavši da se savlada, kao da uživate da me gledate kako krvarim. Naglo podiže čašafe, razgolitivši je. Ako je to jedino za šta ste sposobni, onda mi se sklanjajte s očiju. Brunhilda ga je uplašeno posmatrala.
Onda se začu dozivanje stražara ispred vrata. Gospodaru, gospodaru, jedan sveštenik iz Manjca zahteva da ga primite. Na brzinu se obukao i izašao iz radne sobe, ne zaboravivši da uzme šlem. Kada se prenuo iz sna, mislio je da je već vreme za večernju službu, no bilo je tek rano popodne. Konrad von Marburg nije gubio vreme. Zatekao ga je u dvorskoj kapeli, usred grupe radoznalaca koji su se okupili ispod raskošne kupole. Odmah ga je prepoznao, visoki krupan, kao od brega odvaljen, ramena širokih kao da ih je neko sekirom istesao. Pet duše je bilo u njegovoj pratnji, dvojica vojnika, nekakav mršavi i čupav čovek, jedan starac i devojčica kojoj je, ko zna zašto, preko glave bila navučena vreća. Škot se trže kada je primetio da sveštenik već razgovara sa nekim. Pusti korak ka pridošlicama pa uhvati za rame jednog nametljivca koji se obratio posetiocima. Profesore Fibonacci, izvinite me, reče, i ne trudeći se da bude ljubazan. Ovu gospodu ne smete uznemiravati jer su došli zbog vrlo osetljivog slučaja. Prozvani ga bespomoćno pogleda. Astrologu je poznat bio taj izraz lica i nije mogao da ga podnese. Svestan pritvorene prirode Leonarda Fibonaccija, sina jednog pizanskog trgovca. Došao sam bio da se pomolim i naleteo sam na gospodu, pravdao se matematičar. Drugi put ćete se pomoliti, odbrusi mu Škot, pa pogleda u germanskog klerika. Vi ste zacelo preuzvišeni Konrad von Marburg. Čast mi je. Pretpostavljam da ste onda vi profesor Michele Škot, reče sveštenik, carev pouzdan prijatelj. Astrolog u njegovom glasu nazre izvesnu netrpeljivost, ali nasluti da to duševno stanje nije uslovljeno njegovim prisustvom, već neodobravanjem arhitektonskih elemenata koji su ukrašavali kapelu. Naostalo nije stigao da pomisli jer mu von Marburg u to pokaza nekakav pergament. Michelu je bilo dovoljno da ga pogleda pa da ga obuzme nesrazmerna zabrinutost. Trgovac iz Toleda nije preterao. Taj čovjek je imao dokument kakav Škot nikad dotad nije video. Konrad von Marburg nije bio ni prezviterni biskup, već preuzvišeni, kojeg je papa lično ovlastio da istražuje po sobstvenom nahođenju kako bi iskorenio jeres i nekromantiju. Ugrize se za usnu, ne bi li prikrio drhtavicu koja ga je obuzimala. Znam da se zanimate za jednog begunca. On je već ovde? Upita von Marburg. Još nije, slaga Michele. Zapita se da li je Konradova istraga usmerena isključivo na hapšenje trgovca iz Toleda ili će ga odvesti i do drugih osumnjičenih. Sigurni ste da se uputio upravo ovamo? Jesam, pratim njegov trag. Nije mi jasno zašto bi jedan jeretik došao u našu carsku palatu. Možda u potrazi za novim sledbenicima, nagađao je germanski sveštenik. Na kraju krajeva, ovo mesto se svakako ne ističe posvećenošću katoličkoj veri. Škot pokuša da porekne. Car se zakleo papi na vernosti, toliko mu je odan da je poneo krst umesto njega. Vi još imate smelosti da njegov smešan pohod nazivate nošenjem krsta, ukori ga Konrad. Meni to više liči na izgovor za sklapanje saveza sa nevernicima. Čak i ovaj dvor, kako se priča, vrvi od muhamedanaca, jevreja i ostali gnusoba. Pričajte šta hoćete, preuzvišeni. Kako god bilo, car se zakleo da će se boriti protiv jeresi i nevernika, a papa mu iskazuje zahvalnost time što je poslao svoje plaćenike da zauzmu njegove zemlje. Von Marburg mu se tugaljivo osmehnu, kao da se sprema da razbije snove nekom detetu. Car je mrtav. Ko je šta? Odvrati astrolog. Koliko ja znam, njegove Galije jedre ka Sicilijanskom kraljevstvu. Fridrih II. Se vraća u svoje zemlje pošto je krunisan za kralja Jerusalima.
Konrad je taj udarac primio naoko mirno. Uprkos tome, volja crkve ne sme se dovoditi u pitanje. U tome sam saglasan sa vama, preuzvišeni. Škot raširi ruke kao da mu nudi palatu na dar. Zato sam vas i dočekao kako bih sarađivao s vama. Vrlo dobro. To znači da ću biti vaš gost dok Ignacio iz Toleda ne stigne ovamo. 41. deo. Brunhilda je želela novu haljinu. Pročulo se da je na tržnicu u Palermu stigao tovar tkanina s istoka, izvezenih figurama tigrova, zmajeva i demona sa krilima slepog miša. Žudela je od želje da ode u grad, ne bi li izabrala neko fino i skupoceno predivo za haljinu kako je smislila, ali morala je da požuri da bi mogla da bira među najboljim tkaninama u ponudi. Nije joj trebala nova haljina. Imala ih je u izobilju, ali morala je nečim da se razonodi, da razbije zlovolju koju je u njoj izazvalo Majklovo ponašanje. Kako se samo usudio onako da je se obrati, još joj je pred očima bio njegov pogled. Platit će on njoj, ovako ili onako, ta naivčina misli da je on jedini muškarac na svetu. Za tren oka će ga zameniti nekim drugim. Već je znala i ko će to biti i napravit će ga ljubomornim, a onda će mu se vratiti kada ga potpuno ponizi pred svima. Nikada mu više neće pasti na pamet da joj se onako obrati, niti da je onako besno gleda. No to je bio samo deo njene muke. Žudnju za osvetom nije joj izazvao taj događaj, već prekori kojima joj je toliko puta natrljao nos. Dobro je znala da je Michael smatra praznoglavom i površnom ženicom. Često bi uhvatila njegov sažaljiv pogled, kao da procenjuje kakvu bednu sluškinjicu. Zato se posle toliko godina još nije oženio njome. No Brunhilda nije smatrala sebe ni malo glupom. Istini za volju, nikada nije naučila ni da čita ni da piše, ali samo zato što joj nije bilo jasno čemu bi to moglo da joj posluži. Kada bi nešto poželjela, znala je kako to da ostvari. Zašto bi onda zamarala oči čitanjem kada je to mogao da radi bilo ko umjesto nje? Evo najnežnijeg cveta u našem vrtu, oglasi se neko iza njenih leđa. Gospa se polako okrenu, stidljivim osmejkom odgovorivši na te lepe reči. Profesore Fibonacci, vi svakako znate kako se razgovara sa jednom damom. Fibonacci joj se nakloni. Previše ste ljubazni, gospo. Skromno odvrati. Ja znam da razgovaram samo sa brojevima. Nema sumnje da je Škot daleko bolji laskavac od mene. Brunhilda se naduri. Ne pominjite mi tog grubijana. Ne budite tako strogi prema njemu. Lukavo reče Fibonacci, kao kakav deran, pokazujući da misli upravo suprotno od onoga što je rekao. Toliko obaveza nosi na svojim plećima. Nazivate obavezama ono njegovo piskaranje, prasno žena, kao da je nekom stalo do tih koje štarija. Fibonacci klimnu glavom, pruživši joj ruku. Baš sam neuviđavan. Omeo sam vas u šetnji. Sačeka da dama prihvati prećutni poziv pa nastavi. Ja sam nešto drugo imao na umu. Gospo, priča se da je Škot zadržao nekog gosta kojeg niko u palati nije video, osim nekoliko stražara. Brunhilda mu se zaverenički osmehnu. Ja sam ga videla, poveri mu se. Nije imala običaj da otkriva Majklove tajne, ali sada je gorela od želje za osvetom. Matematičar razrogači oči. Onda je istina. A znam i gde ga skriva, nastavi ona. Da li biste mogli meni da otkrijete, gospo? Fibonaccijev glas se pretvori u šapat. Bio bih vam beskrajno zahvalan. Beskrajno? Ali na koji način? Onako kako je vama po volji. Pa dobro. Brunhilda ga jače stegnu za mišicu. Upravo sam razmišljala kako mi treba nova haljina. 42. deo. Ignacio pogleda kroz prozor, privučen
Jatom jastrebova u letu između planinskih vrhova. Pratio je jedrenje tih veličanstvenih krila dok se nebo smrkavalo, a onda se vratio figurama od slonovače poređenim ispred njega. Michele Scott se blago nagnuo sa druge strane šahovske table kako bi pomerio jednu figuru. Obeshrabrujući, ali ne i napadački potez, trgovac se bezmalo začudi. Astrolog kao da je bio obzirniji prema tim figurama nego prema ljudskom životu. Činilo se da je naumio da sačuva sve figure na tabli, i svoje i protivnikove, kao da cilj igre nije uklanjanje što više protivnikovih figura, već postizanje savršene ravnoteže. Scott odigra potez, pa krišom osmotri suparnikov izraz lica. Bili ste u pravu, na jednom reče. Konrad von Marburg je opasan neprijatelj. Zašto ga ne uklonite, predloži trgovac, pa mu pojede isturenog pešaka. Astrolog ljutito iskrivi lice. Takvog čoveka ne možete ubiti bez straha od posljedica, odvrati, proučavajući tablu kako bi uzvratio ravnomerom. Nema sumnje, Devet je obavestio papu o svemu. Ako on umre, neko drugi će zauzeti njegovo mesto. Kako onda mislite to da rešite? Smislit ću neki izgovor da ga udaljim. Injacio klimnu glavom, pokazujući da odobrava tu strategiju. Jeste li me zato pozvali u svoju radnu sobu? Sa oduševljenjem je prihvatio poziv, uveren da će to iskoristiti da ukrade knjigu o Nimrodu. Ali čim je ušao, primetio je da su sva postolja za knjige prazna. Da bi izbjegao iznenađenja, astrolog je sakrio sveske i pergamente u veliki orman prislonjenu za zid. Na taj način ih je zaštitio od radoznalih pogleda. Zato, ali zbog još ponečeg, odvrati Scott, učvrstivši odbranu horizontalnim pomeranjem topa. Trgovac je u tom potezu video potvrdu svojih pretpostavki. Sklonost da se ušanči, ne bi li se zaštitio, predstavljala je preovladavajuću crtu protivnikovog karaktera. Kao što je već bio primetio prilikom njihovog prvog susreta, takav stav otkriva nagon da zabašuri unutrašnju slabost, ali i napor da obuzda prikrivenu nasilnost. Previše pešaka čuvate, primeti. Figure treba žrtvovati kada za to dođe vreme. Trgovac se prisjeti žrtava koja je usmrtio tajanstveni vitez. A šta je sa onima koje ste već žrtvovali? Obični pešaci, kao taj kojeg ste mi upravo pojeli. Injacio se ponovo usred sredina tablu. Naslutivši da mu preti opasnost od topa, pomeri svog kralja ulevo. Zaključujem da mene ne smatrate beznačajnim pešakom. Astrolog se osmehnu, a iz očiju mu blesnu detinjasto likovanje. Mora da je primetio nešto povoljno u rasporedu figura. Vi ste jedna od onih figura koje igrač od samog početka želi da ukloni, ali često se ispostavi da je korisnije ostaviti je do kraja u igri. Dakle, za sad sam bezbedan. Za sad, potvrdi mu astrolog, ne skidajući s lica onaj izraz stanonog zadovoljstva. Odlučio sam da vas zadržim u palati dok ne razjasnim okolnosti. Uostalom, von Marburg ne zna da ste ovde. On misli da tek treba da stignete. Pre ili kasnije će otkriti prevaru. Scott slegnu ramenima. Ne treba meni mnogo vremena, pa se nepredviđenim potezom obruši svojim lovcem na Injacijevu kraljicu. Razoran potez, odavno smišljen i izveden sa neizricivim zadovoljstvom. Injacio je morao da se povuče, nazrevši ushićeno dete skriveno u čoveku što je sedao naspram njega. Da li ste primetili, upita astrolog uklonivši protivničku kraljicu stable, kako se u ovoj igri muška snaga krije u jedinoj ženskoj figuri? Injacio se sarkastično zagleda u njega. Dobro, sada kada ste mi oslabili kralja, šta nameravate? Odugovlačit ću,
odvrati Škot, svakako ne misleći pritom na partiju. Kada se uverim da nema opasnosti, sprovešću vas negde drugde, krišom, pod pratnjom svojih ljudi. Postaraću se da vaše zarobljavanje izgleda kao slučajnost i obaviću to daleko odavde. Onda ću o tome obavestiti Konrada von Marburga, koji će se ustremiti na vas kao soko na plen. Više neće dolaziti u ovu palatu. Trgovac obuzda drhtaj. Te ste to naumili da me nađete? U nekom gradu u kojem će na licu mesta moći da vas osude, kako bih ubrzao proceduru. Možda u Monrealu ili čak ovde u Palermu. Još nisam odlučio. Zadivljujuće, procedi Ignacio kroz zube. Vreme mu je isticalo, a još nije otkrio Nimrodovu tajnu, kao ni razlog astrologovog primetnog straha pred Konradom von Marburgom. Ali još nije sve izgubio, pomisli, pa se uhvati za jedinu preostalu nadu. Kako god bilo, previdjeli ste rizike, odvrati, u suprotnom mene biste obavestili o svojim planovima. Leonardo Fibonacci je zaključio da je Brunhildin izveštaj veoma zanimljiv. Nije ga zanimao identitet neznanca kojeg je Škot ugostio u odajama u prizemlju palate, niti se pitao zašto ga astrolog skriva od svih na dvoru. Kopkalo ga je zašto je slagao i pre svega kako će reagovati ugledni Germanin, sveštenik iz Mainza, kada to otkrije. Kao prepredenom Pizancu, Leonardu nije dugo trebalo da sastavi kockice mozaika. Nije znao šta to Škot smera, ali je naslutio da su okolnosti vrlo ozbiljne i da bi mu možda vredelo pomrsiti konce. Naravno, ako Konrad von Marburg sazna da se u palati krije čovek koga traži, to će podići mnogo prašine. A ceo slučaj će doći i do cara. Fridrih II. Neće dozvoliti da bilo šta pogorša njegove razmirice sa crkvom i možda će skloniti tog osornog Škota kako bi napravio mesta za nekog drugog, daleko zaslužnijeg. Kako god bilo, Leonardo će morati oprezno da deluje, svakako neće moći lično da stane pred von Marburga i da mu otkrije istinu. Moraće da pošalje nekog drugog. Zaputi se na sprat palate gde je ukazano gostoprimstvo uglednim posetiocima, pa sačeka paža zaduženog da posluži večeru germanskom svešteniku. Sluga se uskoro pojavi. Bio je to dečkić od 15 godina. Ne baš bistar i toliko bojažljiv da se plašio i sopstvene senke. Nosio je gostu činiju laza guma. Leonardo mu naredi da stane, pa mu poverljivo spusti jednu ceduljicu na poslužavnik. Momak ga zbunjeno pogleda, pa pošto on napokon dokuči Leonardov naum, pristade da je sakrije ispod činije. Matematičar ga otpravi uz zaverenički osmeh i zadovoljno ode ka svojim odajama. Stigli su do polovine partije. Ignacio je i dalje bio u nepovoljnom položaju, ali ispostavilo se da nije uzalud žrtvovao kraljicu. Napokon je prozirao način razmišljanja svog protivnika koji se dugo branio da bi na kraju otkrio sklonost da koristi skakača. Trgovac je poteze te figure smatrao podmuklim i nimalo prefinjenim. Besmisleno skakanje unaokolo putanjama pod pravim uglom. Uostalom, astrolog je upravo tako i razmišljao, ispoljavajući nesumnjiv dar za preokretanje situacije iznenadnim potezima. Ignacio je daleko više cenio dijagonalne protivnapade lovcem, koji u tom prelepom kompletu šahovskih figura nisu bili prikazani na uobičajen način, u obličju slonova, već kao suvonjavi zastrašujući sveštenici. Potpuno drugačije od Konrada von Marburga, koji ga je mnogo više podsjećao na težak i neumoljiv pohod topova na tabli. Znate, gosparu Ignacio, Škot se i dalje smeškao zbog svoje privremene nadmoći. Znate, ja sam rođen pod uticajem Merkura,
te sam sklon umetnosti i proučavanju zvezda, no ujedno progonjen zebnjom i zlom kobi. To me tera da budem oprezan i dalekovid. Ipak, primeti trgovac, von Marburgove poteze ne možete predvideti. A vi me uporno upozoravate, ne biste li me naveli da vas zaštitim. Rekao sam vam suštu istinu. Konrad veruje da sam ja učenjak iz Toleda, homo niger, odgovoran za niz ubistava, umešanu luciferijansku sektu. To je vaš problem, odbrusim astrolog. Znali za zodijački ogrtač? Nije isključeno. A za te to važe, jel otkrio njihovo značenje? Ne bih znao. Škot se uhvati za naslone za ruke, kao da će ustati. Imam utisak da ste me bez razloga zaplašili, reče na jednom. Priznajem da ste svojom predstavom uspeli da me raskrinkate, no ubeđen sam da mi ne preti nikakva opasnost. Mislim da vas je von Marburg pratio sve dovde, zato što nije mogao da otkrije tajno značenje ogrtača i tetovaža, kao što ni vi u tome niste uspeli. Injacio skupi hrabrost pa mu uzvrati. Ipak, poznata mi je tajna etiopijskog lovca. Škot skoči na noge Jošinu ga pogledom od kojeg se ledi krv u žilama. Delo svedoka kojeg ste mi pomenuli, postavljam. Plod mog nagađanja. Sami to nikada ne biste rastumačili, uzviknu astrolog kružeći oko njega. Ali ko je mogao da vam pomogne? Ko? Ako su svi mrtvi, mrmljao je za sebe, zavirujući u svaki ugao, kao da strahuje da će ga neko iz zasede zaskočiti. Onda stade iza Injacija. Ona vam je to rekla, zar ne? Prosikta, grčevito se uhvativši za naslon stolice. Ona vas je poslala ovamo. Da, požele da kaže Injacio, Remigarda od Aqua Negre, žena koju ste voleli. Majka vaše kćeri, ostavljena žena čiji je život obeležen mržnjom i žrtvovanjem, poželeo da mu saspe istinu u lice, od reči do reči, ali je sačuvao hladnokrvnost. Samo bi ona imala hrabrosti da progovori, nastavi astrolog gotovo ojađen. Injacio zausti da mu odvrati, ali se uzdrža kada je čuo teške korake ispred vrata. Jedan vojnik proviri u sobu. Gospodaru, germanski sveštenik zahteva da vas neizostavno vidi. Šta hoće u ovo doba? Škot se ražesti. Usred noći. Besan je gospodaru, kaže da je obmanut i zahteva objašnjenje. Gde je on sad? Čeka vas u dvorskoj kapeli. Astrolog zastade da razmisli, a onda pokaza na trgovca. Neka se neko postara za njega, pa se zaputi ka vratima. Ja idem da vidim tog prokletog sveštenika. Injacio je shvatio da su se u mreži laži koju je Škot ispleo pojavile pukotine. A to bi moglo da znači i njegov kraj.